Danas smo podneli inicijativu da se preispita član 23 Zakona o presađivanju organa. Jer nismo bili u stanju da vas ubedimo da se organi uzimaju iz živih ljudi. Čovek je živ dok mu srce kuca. Kad prestane srce da mu kuca, nijedan organ mu nije upotrebljiv, osim eventualno kože i rožnice. I da vidimo opet kako će se pokazati Ustavni sud. Doktori da nas zaluđuju, da je mozak prestao da funkcioniše, pa ljudi moji, ko se ovde može pohvaliti da ima mozak? Takvih ima, žive i lepše im je mnogo nego ljudima s mozgom. Ne sekiraju se ba.